dobrodošli u 8. epizodi Minecraft preživljavanja. Dakle, vidite napolju je mrak, ajmo mi malo da spavamo, da bude dan. Tako, dakle da vratimo ovo. Vidi ga skeleton, samo sekund, da malo pojačamo, što sam ja isključio. Dakle, nemamo ovdje ništa. Tako. I danas, samo da ispečemo, danas sam htio da napravimo, vidi zlato. Danas sam htio da napravimo ovu kao neku baštu. Da malo zapečemo da imamo baštu i da imamo hrane, pošto uopšte nemamo hrane. Imam ja neke jabuke i samo da uzmemo kramp i da uzmemo što nam još treba, zemlja i seme. I da napravimo ovdje, ajmo da napravimo jednu kapicu od zlata, da imamo kapicu. I evo je kapica, super. Idemo mi napolje da mi to napravimo. Jer imam makaze. Mislim da sam napravio u prošloj epizodi makaze. I imam makaze da vidim da li može da uzmem malo šta je ovo. Trava. Uzmem malo trava. Meni treba seme, tako da ćemo malo ovo da poručimo. Dakle, evo, imamo 11 semena, što je ok. I ajmo ovdje da napravimo ovu kao bašticu. Cvetu, šta ćeš ti tu? I evo sad malo da ovdje malo da ovdje čistimo, tako dovoljno je. Evo ovako ćemo, ali pošto ovdje nemamo vode, ići ćemo da uzmemo. Dakle, tako, vidite, to će tako da bude. I izvinite, ajmo začas da idemo da uzmemo kamen. Da li imam ja ovdje neki kamen? Imam vune. Dobro. Kamen. Imamo kamen. I treba će nam ovako, ajmo 3. Će nam trebati ove vozdene poluge. Da napravimo kofu. I idemo napolje. Ja sam u ovoj epizodi trebali smo da pravimo krov, ali razmišljao sam se da li to napravimo ili ovo, pa čekaj, da. U stvari zašto to sam čuka?
Tako. U stvari ja sam odmah pogrešio, ali nema veze. Sad ćemo mi to da ispravimo. Ajmo ovako. Opa, da. To će tako tu da bude. Ajmo odmah da krenu da postavljamo ovaj kamen. Ja najviše mrzim kad ovako pogrešim. Ajmo kamenu. Stvari ovo nije kamen. Ne znam ni šta je. U stvari znam šta je, ali kamen je. Dakle, ajmo ovako. Ovako. Tako. Da li ima mesta. Da nam malo izgleda lepše. I ovdje. I to bi izgledalo ovako. Ajmo da idemo da donesemo vode. Što nam je odmah tu ova reka. Ajmo ponovo gore. Ajmo jedan neka ide ovako odavde. Idemo da uzmemo 2-3 kofe. Ajde, penji se. Dakle, ovdje imamo. Ajmo ovdje, idemo da donesemo još 2. Nisam htio da napravim 2 kofe, zato što bi potrošili gvožđe, a treba nam gvožđe. Ajmo recimo ovdje. Moram da uzmem još jednu. A ne mogu se popeti, moram da obilazim. Evo, otprilike nema veze da li je ravno, da li nije. Idemo zato da napravimo ovo. Treba mi... Ajmo nekada za svaki slučaj. Imamo li kamena? Ovo da stavimo da se peče. Kamen. Drvo. Super, imamo tamo sve što nam treba. Ajmo prvo ovo da stavimo da se peče. I da napravimo štapiće. I jednu kamenu
lopatu. Dolazi ovamo. Super. Ajmo da zatvorimo. Morat ću da napravim možda i još jedan izlaz. Ja, nismo trebali lopatu da napravimo. U početku smo se zeznuli, ali nema veze. Sad ćemo mi to da ispravimo. Ali vidim da polako već pada mrak. Samo da vidim gdje mi je kamera. Tako, to nam je potrebno. Ali već polako pada mrak, ajmo da spavamo. Ne znam što uvijek piše, ali ne pritiskam ovdje slova. D, šta li to znači? Nekog volim na slovo D, ali to nije tačno. A vidite kako to lagano ide. Nismo našli ovo. Nismo našli seme od bunde, od lubenice ili tako nešto. Ajmo sadi. Znao sam da neće da nam stigne semena, ali sad ćemo mi to za čas. Evo ih konji, krave. Ajde to malo brže. Mislim da će nam stići 13 semena. Gdje ste semena? Šta je ovo? Čudno. Veoma čudno, ali nema veze. Seme. I još nam fali semena. Da li hoće ovo rast? Da li sam ja pogrešio? Ne znam. Ajmo da jedemo. Vidite bazenčić. Tu će da napravimo jedan bazenčić. 6, 1, 2, 2. Stići će. Neće, fali nam tačno jedan. Nema veze. Ajmo glupo seme. Daj semena. Evo još zadnje seme. Šta je ovo? Ne znam. Pogledajte šta je ovo? Se meni prečinjava ili šta?
Ajde, daj mi neko seme, već jednom. Jedno. Ajmo. Drugo i ovamo treće. Seme. I to bi trebalo da izgleda ovako, dakle. Vidite. Evo malo počelo da raste, ali vidjet ćemo. Možda sam i pogrešio, ali vidjet ćemo. Dakle, ljudi, video sam ovamo kao bazenčić neki. Ajmo da ga napravimo, da bude bazenčić. Da ga malo poboljšamo. Vidite kako to bolje izgleda. O, vidi, ovdje ima rupe. Sad ćemo mi to. Tako. I ovamo. Tako. Ovdje smo napravili rupu, ali nema veze. Osim toga i treba imam rupe. Vidite ljudi kako to izgleda. Ajmo ovamo. Pa jeste da se udari. Šta ćeš ti ovdje? Ajmo. Tako. Ne. Tako, pa ovako. Tako. Haha, ovdje smo pogrešili. Ne, nismo tamo kako treba. Ajmo i s druge strane isto tako. Ne. Imamo kramp. Kramp nam je, kako da kažem, skoro pa na nuli. Aha, šta sam ja ovdje sad? Vidio sam. Odmah. Dakle. Tako. Sad ćemo mi to zato da ispravimo. Jedan. Dva. Ovdje nam ne treba. Tri. Da li je to tako? Da. Ajmo i ovdje kao da ima da ne stane prazno, da ne bude glupo. A neće da mi stigne, ovdje hoće. Vidite, tu nam je sad mali bazenčić. Dobro da sam ga vidio. Inače ne bi imali bazenčić. Vidite kako to lepo tu izgleda. Ajmo još malo, još malo. Daj.
Ljudi vidi, ne mogu sad izaći. Ha. Ajmo ovako. Vidi. Sad nam samo treba... Gdje mi ispade? Ovako da se popenja. Ovako, vidi, skačemo. Ajmo da vidimo da možemo da vidimo sad nešto kako se beše prave ovo beše ovako, nije. Ljudi, ja ne znam kako da napravim ove kako sad beše. Ne mogu se sjetim, da vidimo da li se ispeklo. Ispeklo se, super. Ajmo da ga odložimo. To je bilo to za ovu emisiju. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!